Čitav život to je serija malih sreća i nesreća manjih ili većih, ali... Samo da znaš da Đilja tamo mrda glavu. Da. Ali sreća je takođe i jedan strah veliki. Jedan put kad sam zaista bio srećan, bilo je to na reci koja se zove Trebižac u Hercegovini, koja protiče pokraj Čapljine, preko puta Počitelja. I iz Počitelja smo otišli na tu reku da se kupamo. Bila sam u Počitelju. E, preko puta je Neretva, a tamo je Trebižac, jedna savršeno kristalna reka, hladna, u kojoj smo hladili lubenicu, lozovaču, kupali se i pili je u isto vreme. I tu je bio pokojni, svi su pokojni. Skender Kulenović, pesnik, Zuko Džumhur i Nika Miličević, jedan stari pisac. I toliko je bilo lepo u toj reci, ležati u toj hladnoj vodi, piti lozovaču koja se hladi i mezetiti lubenicu, ohlađenu, da sam ja rekao, Zuko, mene je strah od ove sreće, da li mi to zaslužujemo? A on mi je rekao najmudriju stvar. Rekao je, čovjek je stvoren da bude srećan, a ne nesrećan, to je jedna prirodna stvar i on se tako i ponašao. Ali uvek kad sam srećan, ja ne smijem li da kažem, jer istog časa ću da pokvarim, uvek vremen.